Evo, imao sam razgovor sa rukovodstvom i sindikatima Tigra. Tigar je simbol i Pirota i jugoistočne Srbije, fabrika koja radi još 1935. godine. Nažalost, prošle godine su zapali u finansijske probleme zbog kredita banaka iz prethodnog perioda. Ja sam danas došao najprije da saslušam probleme kompanije i da nađemo rešenje kako bi Tigar se u kratkom roku vratio tamo gde mu je oduvek bilo mesto, da bude lider u proizvodnji kumenih proizvoda. Mi smo se danas dogovorili da sledeće nedelje obezbedimo jednu kratkoročnu pozajmicu za Tigar kako bi se isplatile zarade za poslednja dva meseca za zaposlene i doprinosi kako bi radnici mogli da overe zdravstvene knjižice i imali normalnu zdravstvenu zaštitu. Međutim, to je samo jedan korak. Mi ćemo takođe obezbediti odgovarajuću garanciju Fonda za razvoj kako bi se izvršio reprogram kompletnih dugova Tigra, obezbedila sredstva za obrtni kapital i kako bi porudžbine koje Tigar ima zaista u izobilju mogle da se realizuju u punoj meri i kako bi ova fabrika izašla iz finansijskih problema koje prate u prošle godine. Tigar do prošle godine bukvalno u minut je plaćao i plate i doprinose i sve obaveze. A prošle godine zbog dugova prema bankama zapao je u krizu. Imajući u vidu da je kompanija decenijama bila uzor u Srbiji, mi ne smemo da ostavimo Tigar na cedilu. Zato je vlada odlučila da pomogne. Pomažemo već sledeće nedelje. Mi smo pripremili predlog odluke za vladu i u narednoj nedelji stižu prva sredstva, a planiramo da kompletan proces finansijskog restrukturiranja bude završen tokom ovog meseca, dakle u februaru, i da se može proizvoditi ovde više, da ljudi ponovo krenu da primaju na vreme plate, a onda da krajem godine Tigar vrati novac vladi, jer naša je uloga bila da sada kada je najteže pomognemo, a onda znamo da Tigar ima sposobne radnike i ljude da može kasnije da bude samodovoljno. Sledeće nedelje stiže 200 miliona dinara kao prva pomoć, kao pozajmica, a odobrit ćemo garanciju Fonda za razvoj u iznosu od 15 miliona eura. Preko toga Tigar može računati na kredit Evropske investicione banke još 4 miliona eura. Sa time u potpunosti rešavamo sve probleme. Šta je bitno? Bitno je da skupe kredite banaka koje Tigar u ovom trenutku ima zamenimo sa povoljnim pozajmicama banaka sa određenim grace periodom kako bi ove godine Tigar mogao ta sredstva, umesto da plaća kamate bankama, da uloži u kupovinu repromaterijala u proizvodnju, da poveća obim izvoza. Planira se rast izvoza značajan ovoj godini, jer ova kompanija, za razliku od nekih drugih, ima ogromno tržište, ali ne koristi ga zato što nema novca dovoljno za obrtna sredstva, jer mora plaća za kamate bankama. Naša ideja je da umesto da se plaća bankama za kamate, da se sa njima napravi kompletni reprogram, da se dobije godinu do dve dana grace perioda i da se onda poveća obim proizvodnje, šta će se onda u budućnosti redovno servisirati obaveze prema bankama. I očekujemo da ove godine Tigar napravi 65 miliona eura u izvozu. To jeste jedan od razloga zašto ovu uspešnu kompaniju želimo da podržimo sada kada je teško. Vlada je tu da pomogne kada je teško. Da, ja sam želeo da ovaj sastanak bude zajednički i sa rukovodiocima i sa predstavnicima sindikata, jer iz teškoća se ne može izaći parcijalnim merama, nego samo konsenzusom. Obavešten sam da je generalna direktorka podnela ostavku, što ja shvatam kao njen moralni čin, i očekujem da će uskoro biti izabran i novi direktor koji će nastaviti da vodi ovu kompaniju. Ja sam ubeđen Putinu uspjeha.